za vašeg pacijenta Simića. Juče je stiglo iz Nemačke, od majke, ne zna gde je on. Mi ga nismo otvarali, vi mu ga predajte. Zoran je na ispitivanju, stavit ćemo sobu. Neki ljubavni problem. Pomozi. Šta je bilo? Hoću da se testiram. Zašto? Nešto se desilo? Da nisi pogrešila u radu s pacijentima?
hoćeš da to obavimo? Ne bih htjela da to neko sazna. Dobro sam naišao. Zašto bežiš, Mari? Ne možeš pobeći od nas. Mi smo mi naivni, dečko. Mali je dovoljno uplašen. Ne dolivajte ulje na vatru. Dodaj mi boje. Hoću da slikam. Zel... Počet ću da pišem dnevnik. Napisat ću sve što se ovdje događa. Sve. Kao što ti slikaš. Ozdravit ćemo, Zel. Izvući ćemo se odavde. Ovo nije popravni dom. Ovo je bolnica. Došao si ovdje da se lečiš. Tu si da bi ti pomogli. Svi ovi ljudi su tu zbog tebe. Kao jedna porodica. Profesore, stigla je komisija, idu gore. Idem. Odvedite maloga u sobu. Dajte mu Neuropan duplu dozu. Moram. Da završim skulpturu. Izdržat ću. Ovo je samo prolazno. Zel, stari druže. Pomoći ćeš mi oko pisanja. Hoćeš? Imamo podatke da se ovdje kod vas svašta dešava. Dolaze vam novinari. Pišu se razne neistine, alarmantne vesti, građanstvo se plaši. Ljudima koji umiru nestaju lične stvari. A da ne govorim povrh svega da se pacijentima dotura droga. To su poturanja uperena na moj dugogodišnji rad i rezultate. Hajdemo do vaše kancelarije, profesore. Izvolite. Dobroveče, profesore. Ja sam Zelov brat. Zanima me kako je njegovo stanje. Znam da je bio na nekim ispitivanjima, pa... Nije dobro. Može se reći kritično. Ostaje nam samo da čekamo. Kralj. Ali kako pa? Neki dan smo bili zajedno. Bio je veseo, osjećao se dobro. To je bilo tada. Stanje se izmenilo.
Mi više ne možemo ništa. Učinili smo koliko smo mogli. Oprostite, žuri. Mislim da preterujete s tim vašim autoritetom. Molim? To što ste čuli, profesore. Kako možete da se igrate emocijama rođaka i životima pacijenata? Šta mislite da ste Bog svemoguć, a? Ivanoviću, umorni ste. Laku noć. Umoran sam od vas, profesore. Od vašeg lažnog morala. Spavajte mirno, kao i uvek. Laku noć, profesore. Ako vam nije teško, Zel. Svakako. Donesi mi skulpturu. Olga, predajte kesu Zelu sutra ujutro. Molim se. Da, hoću. Laku noć. Laku noć. Thank you.
Thank you.